Zemlje članice Evropske unije mogu da vode pregovore s kompanijama čije vakcine Evropske unije ne kupuju centralizovano, uključujući rusku vakcinu protiv virusa korona Sputnik V, saopštio je na brifingu u Briselu predstavnik Evropske komisije povodom registracije ruske vakcine u Mađarskoj. Kako je ranije saopšteno, pored ruske vakcine u Mađarskoj je odobrena i vakcina AstraZeneca, a sredinom januara je iz administracije premijera saopšteno da je postignut dogovor s kineskom kompanijom Sinopharm o kupovini vakcina. U Mađarskoj se primenjuju i vakcine Moderna i kompanije Pfizer, koje su odobrene i na nivou EU. Cilj naše strategije vakcinacije jeste da se ostvari diversifikacija. U tom kontekstu paralelni pregovori s kompanijama s kojima smo već zaključili ugovore nisu dozvoljeni, ali države članice ako žele mogu da vode pregovore i zaključuju ugovore o isporukama vakcina koje nisu deo našeg paketa, rekao je predstavnik Evropske komisije. On je dodao da se nabavka tih vakcina koje nisu dobile odobrenje evropskog regulatora sprovodi po određenoj proceduri i na odgovornost te određene države. Takve vakcine ne smeju da se primenjuju izvan granica te zemlje. I za to odgovornost snosi ta država, poručuju iz Brisela.